Alice in Wonder Band je umetnički duo koji se bavi vrlo specifičnom vrstom scenske umetnosti, spojem muzike, pozorišta, plesa i akrobatike kroz posebnu veštinu telesnih perkusija. Odlučili su da svoje veštine pokažu i građanima Požege, pa će tako sutra od 17 časova u klubu mladih biti organizovana radionica Telo kao instrument. Svi, naravno, građani koji su zainteresovani, koji žele da, eto, da vide kako je to, šta je to, čak i oni koji za sebe smatruju da nikad nisu bili dobri u pevanju ili u muzici, dobrodošli ste svakako, dakle nemojte da dozvolite da vam bilo ko nešto drugo priča, uverite se vi sami, dakle u 17 časova, dakle u četvrtak će biti ta radionica koja će trajati sat i po vremena, dakle do 18.30. Tako da će oni podeliti ono što znaju. Inače, te radionice oni drže veoma često u Beogradu, Novom Sadu, svude, dakle, širom. Dakle, već posle dva dana nakon koncerta oni gostuju u Zagrebu, tamo će držati isto te radionice i veoma su popularne sve više i više, da kažem, ta veština dobija na popularnosti. Tako da se nadam da će, eto, da ćemo uspeti u ovoj zemlji nešto probuditi na neki način u tom nekom umetničkom smislu. Telesna perkusija, to jest korišćenje tela kao instrumenta, je tehnika sviranja tapšanjem, pucketanjem prstima, lupkanjem nogama o pod i svim različitim sredstvima kojima možemo da se izrazimo, uključujući i glas. U pitanju je fizička aktivnost koja poboljšava koordinaciju pokreta i svest o položaju tela u prostoru. Radionice Telo kao instrument namenjene su svim zaljubljenicima u telesnu muziku, kao i svima koji žele da prošire svoje fizičke i mentalne kapacitete. Rad je u grupi, svi su dobrodošli i nema sumnje da će za građane Požege ovo biti jedno interesantno iskustvo.